Srbi, 22. oktobra je nedelja. U ponedeljak 23. oktobra je takođe nedelja. U utorak 24. oktobra je takođe nedelja. U sredu 25. oktobra je takođe nedelja. U četvrtak 26. oktobra je četvrtak. I tako dalje. Znači imate od 22. oktobra 4 nedelje da oterate Vučića. Ako pasivirate Srbiju i sedite kući ta 4 dana, nema transporta, nema prodavnica, nema prodaje, nema prevoza, ničega osim elektrodistribucije, policije, protivpožarnih službi, hirurgije i tako dalje, šta već mora biti. Pa da ga oterate sad lepo na vreme. Zašto da čekamo decembar?